Dobro, Mahero, a mogu ja tebi nešto reći? Ko hoće u životu da bude donji? Niko. Hoćeš ti da budeš donji? Nećeš. Zato nemoj se praviti pametan. Ne kažem ja treba biti glup. Ali ako hoćeš u Sarajevu da preživiš, nemoj se praviti pametan nikad. Ili jasno? A? Vidi, Maheru, ovo je zlatno pravilo. Jesam pravo, a? Jel? Razumiješ? Sa ženama oštro. Znači, izvana si nasmijen, ali ništa ne popuštaš, samo tjeraš svoje. To je formula uspjeha.